Mnogo je on meni obećavao, a ništa nije ispunio. Dalila Dragović je u Rajskom vrtu razgovarala sa drvetom mudrosti u odnosu sa Filipom Carem i njenim osjećanjima. Nema ništa novo kod mene, sve sam rekla sinoć kod Darka. Ovde je sve šizofreno, ne može da se pohvata ko je s kim. Ja lično uhvatim sebe da razmišljam o nekim stvarima, donosim neke čudne odluke. Ne znam šta reći. To mi je matora koja me podiže, govori mi da mislim pozitivno, a onda neđe period kada sam neraspoložena. Sinoć sam videla cara kako je gađao flašu i pogodio na mene, on mi se kao izvinjavao, a nama stigao poklon od zajedničke podrške. CDVita 2610 i ja im se zahvaljujem, ali ih molim da to ne šalju više, jer mi nismo zajedno. On je to meni poslao preko matore, a ja neću da ga komentarišem i njega će stići sve kad tada, rekla je Dalila. Moje emocije i osjećanja, pa ne mogu tome. On je mnogo loš čovek, ja ne mogu da ugasim svoje emocije preko noći, ali se trudim da budem pozitivna, osjećam se čudno i ludo. Mate mi rekao da ću sve pare dati na lečenje. On mene vređa, a juri Maju. Čudno mi je da živim u kući sa osobom koju sam ja povredila i koja je mene povredila, a njima sam ja kriva za sve. Biće mi teško kada ostanem sama u stanu posle svega, plaši me taj izlazak, govorila je Dalila. Mnogo mi je bilo lepo kada smo se muvali, gledali preko stola, išli zajedno na cigare, kada me je nazvao Zlatni Retriver, naš poljubac, ljubljenje. Mnogo je on meni obećavao, ništa nije ispunio, rekla je Dalila. Pogodilo me kada me je vređao, ponižavao, prvo kako sam neverna, a pre mi govorio da sam hrabri jer sam ostavila Dejana zbog njega. Povredilo me jer nema grižu savesti, rekao mi da sam loš čovjek i da je znao da nećem uspeti. Pa kada moj Karić je rekao da je to uradio zbog gledalaca jer smo on i ja omraženi, a mislio je da je sa Majom sladak, pa nastavila. Kod care Maje nema ljubavi, ona i dalje voli Janjuša, tu nema budućnosti. Filip ne voli nikoga, a on je hteo samo da dokaže da je može imati pre svih, rekla je Dalila.